Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo sok od višanja. Idemo! Prvo što ću raditi, očistit ću peteljke. Ovdje imam 2 kg višanja. Kada sam očistila od peteljke višnje, sada idem da ih operem. Višnje sam oprala i sada će mi trebati jedna šnala. Sa šnalom ću vaditi koštice. U ovaj deo da je peteljka bila izvučemo i košticu izbacimo napolje i ostaje nam cela višnja. I tako ćemo odraditi sa svim višnjama. Očišćene višnje prebacit ću u blender. Blender ću zatvoriti i usitniti višnje. I sada ću i procediti kroz cediljku. Kada sam procedila sok, ostala je pulpa, nju nemojte bacati, nego je pojedite. I ovako ću odvojiti u čajnicu. I nastavljamo dalje sa proceđivanjem soka. Sok sam procedila i sada će mi trebati proključana voda 1,5 litara. Dok čekam da mi voda proključa, treba će mi sok od jednog limuna. Isceđen limun dodat ću u sok. Voda je proključala i ovako vrelo sipat ću u šerpu sa sokom. Sve ćemo promešati i nosimo na kuvanje. Sad ću sačekati da sok proključa. Kada bude proključao, skidat ćemo i penu. Samo vodite računa, smanjite temperaturu kada proključa, da pena ne izađe napolje, da vam ne iskipi. Sok je proključao i polako skidamo penu. Stavljate u činjenicu jednu sa strane i tako sve radite dok ima pene. Evo, skinula sam penu, ostavit ću sok da vrije još 2-3 minuta i gotovo je. I ovako pripremljen sok sipat ću u prethodno sterilisane i čiste flaše. Možete i u tegle ako nemate flaše.
Sok sam sipala u flaše i sad samo odozgo polako skinite i ovu penu. Ovako na tanjirić i svake flaše. I sada ćemo zatvoriti flaše sa čistim poklopcima. Flaše sam zatvorila, sada ću ih prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosim ih na hladno i tamno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, očistit ću kilogram krušaka i kilogram jabuka. I ovako očistite sve jabuke. U šerpu stavljam očišćene jabuke. I na isti način očistit ću i kruške. Očišćene kruške dodajem u šerpu sa jabukama i iseckat ću na tanke kolutiće pola kilograma šargarepe. U šerpu dodajem iseckanu šargarepu i u šerpu ću sipati 2,5 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i kuvat ću dok voće i šargarepa ne omekšaju. Dok se voće kuva, tegle odnosim u rernu na 100 stepeni 30 minuta. I treba će mi sok od 2 limuna. Voće je omekšalo i šargarepa i prebacit ću ga u blender. Voda u kojoj se kuvalo voće nam treba, tako da je sačuvate. I sad ću izblendirati voće. I ovako izblendirano voće vraćam u šerpu i u tečnost gde se kuvalo. Sada je moment da dodate šećer po vašem ukusu. Ja neću dodati, dodat ću samo isceđen sok od 2 limuna. I promešat ću. Šerpu opet stavljamo na šporet i od momenta kada sok proključa kuvamo 20 minuta. Sok je kuvan i sipam ga u sterilisane tegle. I tako ćemo napuniti sve tegle. I vrh tegle obrisat ću sa limunovim sokom. Tegle ću zatvoriti poklopcima koje sam prethodno sterilisala 10 minuta u proključaloj vodi. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se postepeno ohlade, prekriću ih sa frotirom i kasnije ih nosim na hladno i tamno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!